školska godina polako se privodi kraju, polako se privode kraju i školska republička takmičenja. Na nedavno održanom republičkom takmičenju učenika medicinskih škola i zdravstvene nege u Kragujevcu u školi Sestre Ninković, učenice srednje škole Žikica Damljanović i Smederevske Palanke u veoma jakoj konkurenciji 25 škola osvojile su izuzetna mesta u pojedinačnoj konkurenciji četvrtoj, a ekipno bile su 14. O ovom uspehu, o takmičenju, ali i drugim aktuelnim temama kada je u pitanju zdravstvena nega, u jutarnjem programu Televizije Senice razgovaram sa gostima iz srednje škole Žikica Damljanović. Katarina Ilić, nastavnik zdravstvene nege, dobro jutro. A u studiju su i Katarina Radojković, Milica Karašićević i Milena Milošević, učenice ove škole, takmičarke, i vama dobro jutro. Dobro jutro. I čestitke, ipak je ovo izuzetan uspeh svakako za vas. Katarina, evo, ja sam rekla, konkurencija je bila velika, 25 škola, pa ja mislim da je negde oko 200 učesnika iz čitave Srbije. Pa jeste, pre svega, dobro jutro vama i vašim gledocima. Prelepo iskustvo, moram da kažem, zato što sam jako zadovoljna što su eto deca imale prilike da vide kako to izgleda. Koleginica Vesna Milanović iz opravdanih razloga nije sa nama, ona je takođe jedan od glavnih mentora naših učenika. Takmičenje se održalo 26. i 27. aprila u Kragujevcu u medicinskoj školi Sestre Ninković, znači to je eto dvodnevno takmičenje. 25 ekipa je učestvovalo, kao što ste rekli. Dosta jaka konkurencija, mogu da kažem, jer su dosta i eto većih škola je došlo, tako da mi smo, da kažem, ono, škola iz manje sredine, jedan smer, znate i sami, ali eto, borimo se i trudimo se stvarno eto da učestvujemo svuda gde stignemo i koliko može. Evo, ja sam rekla, u pojedinačnoj konkurenciji 4. mesto, ekipno 14. Jako ste zadovoljni? Jeste, ekipno mesto, individualnom, znači po individualnom rangiranju 14. Zadovoljni smo, mislim, opet svako učešće je bitno i važno da se zna da postojimo uopšte i da eto deca pokažu te svoje manualne veštine, da steknu malo iskustva, da steknu eto i može više znanja i tako samim tim, to je sve. Evo, to su učenice 3. godine, jel tako, koje su bile na ovom takmičenju, i kako ste ih pripremali, mislim, ipak je to republičko takmičenje? Pa, pripremali smo ih iskreno svaki dan skoro, znači pored naših redovnih časova, redovnih vežbi, deca su takođe imali neke njihove pripreme u nekom projektu, to bit ćemo kasnije. Ostali smo stvarno dugo u školi, između pauza, koliko smo stvarno imali vremena, ali naporno jeste bilo, imali smo malo između neku pauzicu da se deci osveže i slično, ali puno časova, a apropo toga i pripreme same, tako da. E sad malo da popričam i sa takmičarkama i učesnicama. Katarina Radojković, u pojedinačnoj konkurenciji 4. mesto. Ajmo sad malo o tvojim uticima, o samom takmičenju. Kako izgledalo s tebi to takmičenje? Da li ono što si očekivala, to je se i dogodilo? Tako je, dobro jutro pre svega. Moja iskrena, iskreni utisci su zaista i preko mojih očekivanja kada sam se prijavila zapravo za takmičenje. Ja od uvek sam nekako htela da učestvujem u raznim projektima, pa evo sada imala sam priliku i za ovo takmičenje. Pa samo takmičenje je za mene bilo jedno veliko iskustvo. Mogu da kažem da nam je bilo veoma zanimljivo, upoznali smo mnogo drugara s kojima i dan danas imamo kontakt. Deca su bila zaista druželjubiva, takođe i profesori. Takmičenje, same pripreme, moram zaista da kažem da su bile naporne. Mi smo se trudili, dali smo sve od sebe. Znači, kao što je profesorka rekla, pripreme su bile skoro svaki dan. Mi smo to uspjele nekako da uskladimo sa našim časovima, sa vežbama u bolnici. Dosta smo zaista vežbali, tako da, eto, uspjeh je takav kakav jeste. I mi smo vrlo zadovoljni. Šta je tvoj zadatak? Ti si u pojedinačnoj konkurenciji nastupala. Šta si konkretno trebala da uradiš? Svažno da je bilo dvodnevno takmičenje. Šta je rađeno prvog, šta je rađeno drugog dana? Prvog dana je rađen teorijski test na kojem je bilo 35 pitanja.
tako da vežbali smo iz zbirke koja nam je dodeljena za takmičenje, zaista učili smo sva ta pitanja i pred samo takmičenje mi smo zajedno u sobi prelazile sve, tako da tu smo sve tri imale po 100 poena, znači to je bilo maksimalno, to smo vrlo dobro uradile, a drugog dana je bilo praktično vežbanje, odnosno praktični zadaci su izločeni, svako od nas tri je dobila po jedan, moj zadatak je bio vađenje krvi, tako da bilo je potrebno prvenstveno, ocjenjivale su se razne, da kažem, neki razni segmenti, kao na primjer lična urednost, zatim priprema materijala, pa i samo izvođenje te radnje, tako da to je bilo eto uspješno. I ti si svakako uspjela ono što si i naumila, je li tako? Tako, jesi. Milice, evo tvoji utisci sa takmičenja, da evo čuli smo, dakle, taj test je prošao sa maksimalnim poenom, brojem poena, što se tog drugog dana takmičenja ekipno, šta ste vi kao ekipa mogle da radite? Pa kao što je rekla Katarina, izvlačili smo po jedan zadatak, znači nas tri. Radili smo u jednom kabinetu, imamo tačno određeno vrijeme za koje trebamo da uradimo taj zadatak. Naravno, ako se pređe to vrijeme, smanjuju se bodovi. Ja sam imala zadatak potkužnu aplikaciju leka. Zadatak je bio onako težak, ali naravno mi smo vežbale za to na pripremama, tako da je bilo sve u redu. Ovako, za takmičenje ja sam stvarno zadovoljna i ponosna na drugarice. To je to što imam da kažem. Za taj drugi dan, za prvi, kao što ste rekli, radili smo test, na to sam isto zadovoljna, vežbali smo isto te zadatke sa profesorkama, kod kuće i eto, to je to. Jako jedno lepo iskustvo, puno druželjubivih ljudi, stvarno smo upoznali i divne ljude. Dobro, da čujemo i tebe, Milena. Dobro jutro pre svega. Također, kao što su moje drugarice rekle, imali smo tri zadatka. Ja sam izvukla zadatak da postavim pacijentu kolemanov položaj. Vežbali smo dosta te zadatke koje smo imali. Vežbali smo sa profesorkama skoro svaki dan. I tako, to je jedno lepo iskustvo. Mogli smo dosta toga da naučimo nova znanja. Također, da steknemo i veštine sa radom sa pacijentima. Također, i da usavršimo svoje znanja koje smo do sad stekli. Eto, vidjeli ste kako i drugi rade na takmičenju. Dakle, možda može nešto i da se ukrade i da se nešto ovaj, i primeni. Pomenula si mi svoj zadatak, položaj, da malo kažemo šta je zapravo, šta je bilo to konkretno? Pa to je poslednje pacijenta koji u komi u odgovarajući položaj. Aha, eto, da malo pojasnim zapravo šta to znači. Sve u svemu, zadovoljna ste, pune utisaka, pa i verujem da se niste ni pokajali kada ste se prijavili za ovo takmičenje. Svakako, lep rezultat. Nadam se da ćete ponoviti sledeće godine, naravno. I ukoliko budete učestvovali, ako ne, stižu nove generacije koje se polako pripremaju. Sada malo da popričamo i o onome što se realizuje u školi, to koji je Erasmus Plus projekat. Vi imate, i ono to smo i najavljivali kroz naš program, da će jedan broj učenika vaše škole biti u Grčkoj na stručnoj praksi u gerontološkom centru, je li tako? Solunu, koliko sam ja se sećam da je u pitanju, to je stručna praksa, pa evo, sve tri idete, je li tako? Da malo kažemo i onako i o tim pripremama i šta očekujete od ovoga što se dešava. Pa tako je, u toku sledeće dve nedelje organizujemo ovaj projekat, mi smo, to jest naša razredna, također nastavnica zdravstvene nege, Maša, koju ovim putem pozdravljam, su uspeli da kažem, stupe u kontakt sa tim gerontološkim centrom u Solunu, tako da mi idemo, putujemo 11. maja u Solun, gde će se dve nedelje obavljati praksa, stručna praksa i rad sa korisnicima tog centra. Pa što se tiče samih priprema i sam način na koji su izabrana deca, to radile su se tri testa iz zdravstvene nege, engleskog jezika i informatike, kako bi sve bilo u što boljem stanju, da kažem da najbolji idu, odnosno neki koji su prosto najspremniji za taj poziv, tako da mi smo još u februaru radili ta ispitivanja, tako da su pripreme počele
odmah nakon, nakon same liste koja je izbačena sa učenicima, tako da pripreme su i dalje u toku, evo još dva dana, tako da jedva čekamo i vrlo smo sretni što možemo da putujemo. Milice, tvoje očekivanja? Pa iskreno, ja sam baš uzbuđena, kao i moji ostali drugari. Znači, ide nas iz, petoro iz treće godine, petoro iz druge. Svi se stvarno zajedno družimo i ja mislim da će to da bude prvo, pre svega, jedno lepo iskustvo gde ćemo svašta da naučimo, da upoznamo mnogo novih ljudi. Stvarno, mi smo se pripremali dosta za to, imali smo i teorijske i praktične pripreme. Teorijske su bile uvijek neki, da kažem, prezentacija, a praktične, imali smo praktičnu pripremu u staračkom domu Lug u Kovačevcu. Stvarno, oni su nas tamo dočekali kako treba i pokazali su nam zapravo rad u staračkom domu, zato što mi inače imamo pripreme u bolnici. I stvarno, ja sam prezadovoljna sa samim projektom i sa našim uspehom koji smo na tim testovima, da kažemo, uradili. Eto, vas desetore ide, jel tako? To je bilo neophodno, vam je svakako i znanje engleskog jezika i to ste morali taj test da prođete, jer ipak idete u drugu zemlju, komunikacija morat će da bude na engleskom jeziku. Spremna si, Milena, za sve to? Pa da, jesmo. Generalno svi koji idemo spremni smo. Imali smo pripreme iz engleskog, također smo radili test koji je bio jedan od osnova da bismo mogli da se prijavimo, da imamo neko opšte znanje engleskog jezika. Također tu sad malo i usavršavamo i verujem da će to da bude jedno lepo iskustvo gde će da naučimo neke nove veštine, da usavršimo nešto što smo do sada naučili i također da upoznamo nove ljude iz iste oblasti. Kada kažem da upoznate i nove ljude, upoznate i novu kulturu, tu ćete imati, verujem, malo slobodnog vremena da prošetate kroz Solun, da upoznate i da vidite Solun, u Solunu ima mnogo šta da se vidi, moramo da priznamo. Svakako, ja ću vam poželiti srećan put, da tamo eto ispunite ono što se i očekuje od vas i u okviru projekta, pa nakon završenog svega toga da se ponovo vidimo ovde u studiju i da popričamo o utiscima. I još jedna tema o kojoj eto ja želim da razgovaram sa vama, idemo u susret 12. maju, danu sestrinstva. Pa eto, na jedan način, kada završite srednju školu, dobit ćete zvanje medicinska sestra, tehničar, tako je i zanimanje koje učite. Pa evo da, Katarina, malo kažemo o danu sestrinstva, šta je zapravo, koliko je taj poziv važan. Znam, evo, rekli ste, eto, jedno odeljenje će i naredne školske godine biti upisano. Uvek je veliko interesovanje za to. Evo, da iskoristim priliku još nešto da pomenem, sutra nam je sajam obrazovanja u osnovnoj školi Loga Milošević u 13 časova. Idemo da promovišemo naš smer. Jeste, zapravo 12. maj kao i svaki godinu obeležavamo, znači Međunarodni dan sestrinstva, jedan veliki odgovoran poziv, humani poziv, tako da uvek svaki godine gledamo da nešto malo bude drugačije. Međutim, sada ove godine smo stvarno u škripcu sa đacima i sa, da kažem, koleginicama koje, evo, imamo i odsutne koleginice koje idu u Solun, a zapravo sutra je takmičenje iz prve pomoći. I to isto, sve vezano. Sutra je takmičenje u Užicu. Koleginica Marija i Anastasija idu sa učenicima. Eto, očekujemo da vidimo njihov plasman. I tako da koliko smo uspjeli, nešto smo u toku sa tim pripremama, bit će neka skromna priredba u našoj školi, u holu škole. Bit će nekih recitala, skečeva, tako vidit ćemo nekih scenarija zanimljivih. Koliko smo mogli, toliko smo nešto od prilike. Ali svakako, govorit će se o značaju poziva, da, medicinska sestra, koliko je taj poziv važan i koliko je važan taj timski rad u zdravstvu. Katarina, verujem da ste iskusili kroz rad i u zdravstvenim ustanovama, ali eto i da to sve to prenosite deci. Svakako. I sa njima na vežbama, koliko je važan timski rad i koliko je važan. Da li znate da ćete na kraju četvrte da polažete i sestrinsku zakletvu? Spremne se na to. Verujem da ćete nastaviti u tom smeru kada je u pitanju zdravstvo, sve tri, jel tako? Biće nešto na to.